osnovnoj školi Boško Strugar održan je tradicionalni novogodišnji bazar, koji je i ove godine okupio veliki broj posjetilaca, roditelja, učenika i gostiju. Učenici su zajedno sa nastavnicima uz pomoć roditelja pripremili nekoliko bogatih štandova na kojima su za simbolične cijene prodavali razne domaće delicije, novogodišnje ukrase, dekoracije, čestitke i još puno toga. Na početku bazara održana je priredba za prisutne na kojoj su se djeca predstavila sa bogatim programom kroz igru, pjesmu i mini predstave. Naša kamera uspjela je da zabilježi štandove koje su opkolili brojni posjetioci, a djeca su bila zadovoljna prodajom. Među onima koji su prvi put učesnici bazara je i nekoliko njemačkih državljana koji su zajedno sa svojom djecom željeli da budu dio novogodišnje čarolije. I šta ste ovdje danas pripremili sa tvojim drugarima? Pa pripremili smo neke novogodišnje ukrase i kolače. I kako ide prodaja, jeste zadovoljni? Pa trenutno jesmo, ali moglo bi malo bolje iskreno, ako mene pitaš. Šta ovdje sve ima? Vidimo i neke drvene jelke od iverice, vidimo i neke dekoracije, ali i poslastice novogodišnje. Koliko ste sve ovo pripremali? Ja, pa jesmo sigurno jedno, znači nedjelju dana se dogovarali kako ćemo i šta ćemo, ali na kraju je ispalo stvarno previše, mada nema veze. Jeste sve pronašli ideje, je li bila neka ideja vaša ili nešto možda sa interneta ili od nastavnice? Pa nešto pomalo, pomalo. Wir haben heute deutsches Weihnachtsgebäck im Angebot, gebrannte Mandeln, Lebkuchen, Spekulatius. Jede Tüte kostet 1 Euro. Wir haben Christstollen, wir haben Tiramisu, wir haben eine Frau ist aus Russland, sie spricht aber sehr gut Deutsch, hat russische Kekse gemacht und wir verkaufen auch aus Gips, Engel, Tannenbäume und kleine gefäße, um Teelichte anzuzünden. Tradicionalno prihod od prodaje na novogodišnjem bazaru bit će iskorišten za potrebe škole i nastavna sredstva.